Desi, druže moj, šta mi radiš? Dobro. Kako ti se sviđa ovdje kod nas? Pa dobro, dobro, svaka čast, lepo je. Lepo, a? Si da. Prvi put u ovakvom nekom formatu podcasta? Da. Da, dobro, znači nisi se susretao sa ovakvim situacijama. Pa intervju mi nije prvi u životu, naravno, to ali ovakvog tipa da. Dobro. Ja i ti se znamo par godina i upoznali smo se na jednom ovako, po meni, najlepšem mestu, jer ja sam ono strastveni skijaš i skijam od svoje 7. godine života, a ja i ti smo se upoznali u Francuskoj na skijanju. Odakle kod tebe ljubav ka skijanju? Pa, moj otac je bio profesor fizičkog, bio je reprezentativac Jugoslavije stare u sportskoj gimnastici i inače je bio instruktor skijanja drugog nivoa. I naravno i mene i pokojnog brata je od malih nogu stavio na skije. Praktično sa 2,5 godine u Poljskoj. Nekad smo išli, sećam se, u Zakopane. I znam da me mama puštala onako sa jednog bordašca, onako je tata hvatao dole. I ja sam vrlo brzo uhvatio taj plugić, ti znaš šta je plug, u čemu se radi. Naravno, osnovni element tehnike skijanja. I eto, to je vrlo brzo. Sam uspio sa onim Poljakom tamo da se dogovorim, da mu ja skupljam te. Kao, to je bilo neka mala kao vezica ovako na kanapu i jedna kao lična kalauza otprilike tako. I onda se zakačiš sa tu žicu i ideš gore. Ljudi izgube po stazi i onda se ja to skupio. Tako mali, sa 3-4 godine ja sam mu to donesem u 50 komada onih. I on mi da besplatan ski pas, cijel dan se vozi. Džap. I onda u tokom godina sam počeo trenirati skijenje u ski klubu Čukarički. Kod mene na Banobrdu, naravno, mi smo imali treninge na Koponiku i pošto sam postao jako dobar, bio sam član juniorske reprezentacije Jugoslavije, tadašnje. I imao sam, eto, čak i jednu bronzanu medalju, ja mislim, u Bad Kleinkirchen u Austriji, u nekom takmičenju, ne znam sad ko je to kupio, nije svetski kup, naravno, ali, eto, i Slovenci su tražili da pređem kod njih kasnije, pošto to je bio vreme mog, otprilike punoletstvo je bilo tu kad se Slovenija počela odvajati od bivše Juge i moj tata kao veliki Srbin nije dao da dobijem njihov pasoš i značio bi mi kasnije puno u karijeri, ali dobro, eto, nije i jednostavno ostalo je na tome. Ja sam umeđu vremenu sa 18 godina položio za instruktora skijanja, danas sam instruktor skijanja profesionalnog trećeg nivoa, takozvana ISIA instruktor i eto, mi imamo pravo da radimo u bilo kom centru u svetu, ne sme ni jedna ski škola ili bilo šta da nas istera odatle i tako dalje, obavezno je znanje najčešće engleskog jezika. Zato. Da, dobro, pa to je... To i naučio sam više od 5000 ljudi, otprilike možda i više, ne znam, da skijaju sigurno. Posle ćemo pričati o tome, čak se i tvoj neki početak vezuje za Koponik i tamo rad kao instruktora, a uveče u diskotekama. Sve znaš. Sve zna. Dobro sam upoznat. Da, reci mi, ti si završio, pošto kad smo pripremali emisiju, rekao si mi da si završio nižu muzičku školu i tako dalje, ali baš je zanimljivo taj podatak koji je bio meni fascinantan. Mada dobro, to i danas ljudi rade, ali ne u tom broju, da su roditelji te upisali u muzičku u školu da ne bi bio na ulici. Pa dobro, sigurno jeste to. Ja sam išao i na engleski jezik i još na nešto i tako dalje, ali nisam, ja volao tu muzičku školu, ali ja sam čovjek koji, takav sam bio od malih nogu. Ja sam osjećao još sa 4-5 godina sam specifičan, sam drugačiji od ostale dece i tako. Jednostavno, to je neki osjećaj u meni. I dan danas sam takav. Ja sam dosta, dosta specifičan i različit od ostalih ljudi. Jednostavno sam, mrzeo sam da idem u tu muzičku školu, mrzeo sam taj solfeđo, taj klavir koji sam svirao, ali mi je dosta pomogao kasnije u karijeri. I dan danas mi dosta pomaže na tim mojim nastupima i tako dalje. Ali mnogo znači kad znaš note, kad razumeš tehniku. Ja recimo o tim mikrofonima ništa nisam znao dok nisam pročitao sve na internetu, naučio. I moram da znam, ako se bavim tim poslom, ja jednostavno moram to da znam. A ne kao masa mojih kolega nema pojma ništa o tom. Tako da jednostavno ta muzička škola mi je dosta donela dobrog, ali ja sam ipak jedva čekao savršen čas klavira da odem da igram fudbal. da, pa dobro, sport se uvijek prožimo kod tebe. Da, tako je, ja sam iz sportske porodice, da, tako da to je. Pa dobro, da, a reci mi čime su ti se roditelji bavili? Mislim, s obzirom da su te tako malo plasirali u muziku, su oni vidjeli taj talent u tebi ili kako je to izgledalo? Pa ja mislim da jesu, zato što kad su nas vodili na more, sećam se ranije, stari Juga, u Hrvatsku i to, mi smo jednostavno vodili su nas na te terase, pa uveče recimo tek se pojavila pizza, ja se sećam, pizza kao pojam, to je bilo 80. godina možda, možda 77. 8. 9. Sećam se da sedeli smo u tim baštama, jeli pizzu, to pizza je bilo pojam tada, niko nije znao šta je pizza. I svirao je neki bend, recimo pesme Bonnie Emma ili recimo. Ja sam uvijek, kad smo se vratili kući u Beograd, ja sam imao neku malu klavijaturicu, imao sam neku malu gitaricu i kao teo sam napravio neki bend, kao sviram nešto, kao tu pevam, kao... Mislim, možda im je to bio kao, ali ja mislim da nije to bilo glavno, ali opet videli su da imam veze s muzikom, dok su moji, recimo,
drugare iz osnovne škole, kad nam učiteljica da zadatak da, učitelja sam ja imao u stvari, kad nam da zadatak da nacrtamo nešto, oni su crtali kuće, sunce, drveće, tako one, znaš, dečije one stvari, a ja sam crtao fudbalere, fudbalski teren, akcije, linije, kako ide lopta, kuda, do gola i tako da, taktika nekad to. Znači, evo, ja sam danas završio školu, naravno, pre 2003. godine sam diplomirao na višoj školi za sportske trenere, za fudbal u Beogradu. Da, pa dobro, tome ćemo pričati malo kasnije. A reci mi, ta ljubav, znači, ka skijanju, roditelji, ljubav ka muzici, oni su opet bili ti koji su kao, ajde, da ideš, pogledali u stvari taj tvoj talenat i videli sve to. A reci mi, šta si u to vreme kao klinac, ajde, dobro, ne baš u tom nekom ranom detinjstvu, ali kasnije, šta si slušao od muzike? Pa kod mene je to počelo onako da kažemo relativno, da li kasno ili rano, ne znam, ali u osnovnoj školi moji drugari slušali taj rock, ono što je bilo ono vreme, ono, ne znam, Duran tek je izašao recimo, ali to nije, da kažemo, rock muzika, oni slušali AC/DC, ne znam, da. Ono, Clash i to. A ja sam uvek vuku ka Italo disco muzici i sećam se ono Scotch, disco band, ne znam, ili ovi koji slušaju Italo, neko će slušati ovaj intervju pa će prepoznati te pesme, naravno Ken Laszlo i tako dalje, ja sam to obožavao. I logičan sled je posle toga da ta muzika je praktično nastoje dance od tog diska. Eto, to je bio logičan sled i nastavak i nije tad bilo ni teško je bilo doći do muzike, do pesama, ovo što mi smo snimali, to sećam se na kasetama, dovijali smo se nekako da na radio stanicama bila je 200, u to vreme 202 imala neki disko susret sredom uveče u 9 i mi nas je to kakvi nema izlazak, nema ništa tada. Sedi se kući, sluša disko susret i moli se Boga da se ne puste reklame preko pesme i to. Ili da kojim slučajem speaker ne kaže nešto. Da, da. Dobro. A radili su i to tada. Da, to namerno da ne bi mogla da kopiraš. Pa. Znaš kako je to, komercijalizacija svega, da, to je. Da. Reci mi, rekao si mi da si u to neko vreme počeo da radiš kao DJ. I da je u suštini to neki bio, kao da kažem, prelaz iz ljubavi u muzici do toga da se počneš se baviš muzikom. Pa jeste, ja sam 1991. godine počeo da radim kao DJ u jednoj beogradskoj diskoteci. Pa sam onda prešao u drugu, treću, četvrtu i tako dalje. Bio sam poznat beogradski DJ, onako. Ali ja sam se uvijek malo držao po strani. Nisam ja mnogo družio s tim mojim kolegama DJ-ima, zato što tad je već počelo onako malo i to neko nezgodno vreme, 90. naravno, ali nije to bilo sad divlji zapad, sad svi nosili pištolje i to nije tako bilo. Nego jednostavno, ljudi danas nemaju pravu sliku, mlade ljudi, kako je to bilo nekad. Jednostavno, mi smo izlazili, volili smo muziku, slušali smo to. Ja sam čak jednom uzeo pasoš i otišao sam u Minhen, kupio neke ploče na 2 dana. Mama i tata zvali policiju, misli da me neko ubio, ne oteo, nestao, negde, ne znam. Nisam se javio nikom ništa, ali znam da me ne bi pustili. To su bili oni mixinglovi, je li tako? Pa, maxinglovi, da. Maxinglovi, na primjer, evo, CNC Music Factory, ono, Gonna Make You Sweet, ja imam taj ploču danas, maxingl, veliku, znači, veliki maxi sa 5 ili 6 verzija. Te pesme na kraju instrumentalom. Da. Tako da imam 20 tih ploča danas. Imam i sigurno jedno 20 diskova originala, znači što nemačkih, što švajcarskih. Mislim da je najčešće bilo ono Zik, ja sam to zvao Zuk Zikson, to je ZYXona, izdavačka kuća iz, ali nemačka, austrijska, nema pojma. Uglavnom kupovao sam to nije bilo jeftino. Onda čak je taj neki košto i 50 marka nekada, ali meni nije bilo žao da dajem pare, to je već kad sam počeo da zarađujem na pevam. Zato što, eto, to je ono, imam i Culture Beat, recimo, i ne znam, da ne pominjem sad neke grupe još, Aleksija, tako dalje, i sve to na diskovima, sve to čuvam kući danas, jer to ima neprocenjivu vrednost za mene. Beše prva diskoteka gde si dobio angažman je bila nešto na, satelit, da, tamo kod onog Excalibura. Na staroj Karabormi, da, tu je ona buba nekad bila, ovi stari sugrađani znaju o čemu se radi, u zidu, onako. Kao da je uletelo zid, da. E, to je bilo na onako mali, jedan klubićan sprat, gore, dole bio restoran, gore diskoteka. Tu se radio najduže i tu je bilo fenomenalno, stvarno. Tu je ono, tih dana je bila Baby Doll, ono, Brazil, to je bio hit veliki, ja znam, to kad pusti, to je haos, to je ludilo. Puštio sam inače te pesme sa početka 90-ih, znači to je bio taj disco dance fazon. I mada ta diskoteka je sama po sebi nabavljala te negde max singlove ploče. Radili smo na pločama, na gramofonima Technics 1200 MK2. Ti si tu nešto pozajmio isto neke pare da bi kupio neki... Pa, da bi kupio miksetu. Ne znam, mislim da je koštalo ono vreme oko 400 maraka nemačkih, to nisu bile baš male pare. Ali oni nisu imali neku dobru miksetu, ja sam morao da imam svoju i nosu sam je stalno sa sobom.
i tako dalje, noćna 32 tamo do trga i posle noćni 50-kecka brdu, zapamtit će me u svakom slučaju. I dolazi sa kući ono 4, 5, 6 ujutru i to, ali dobro, mislim, takav je bio moj život u to vreme i sećam se tog perioda, to je bio lep period života, tu je bilo svega i svačega u tim diskotekama, mada to nije bilo droge recimo u to vreme, bar da sam ja znao, znaš, ili toliko i jednostavno su bila neka nevinija, lepša vremena, bolja, u svemu. Iako mnogi ljudi pljuju 90-te, barem je muzika bila dobra. I muzika i mnoge druge stvari. Da. Šta sam te pitam, šta si puštao u to vreme kao DJ? Pa puštao sam recimo, eto ne znam, Dimples D, recimo Sakar DJ, to je bio veliki hit u to vreme. Sjeća se, bio je ono, This Beat is Hot, znaš, to je isto, ne znam, 7-8 verzija različitih. Bio je taj, oni mladi znaju ovu pesmu Everybody's Dance Now, ali ona se zove Gonna Make You Sweat, CNC Music Factory. Bio je Technotronic, ono, Pump of the Jam, Snap, onaj prvi album The Power i svi ovi hitovi drugi, zaključujući sa mojom omiljenom pesmom Rhythm is a Dancer i tako dalje. Mislim, to je bio ono, Two Unlimited kasnije, malo Snow, Informer i to je tek kasnije malo došlo, to tek 90, možda drugi, treći. Pričamo 91. sad. Da, 92. ti faktički, ajde, ne faktički, nego ulaziš u muziku, snimaš svoje prve demo snimke. Kako je uopšte tebe podstaklo da kreneš da se baviš dance muzikom? Pa sasvim slučajno. Ja sam hteo da snimim neku pesmu kao nadogradnja na taj DJing, da kažemo, na neki način. Ali jednostavno me povuklo to da mislio sam da mogu mnogo više dam u toj muzici od DJing. I meni je išlo dobro to skrečovanje i to miksovanje s ploča i to, jer taj gramofon je bio vrhunski, mnogo skup i on je dozvoljavao, to je prvi gramofon sa tom takozvanom pitch kontrolom, koja jednostavno omogućava da pesme idu malo sporije, brže, da se umiksuje apsolutno svaki ritam u svaki. Danas postoji razne vrste, ima virtual DJ je već zastareo, imaju traktori, ima novih programa koji imaju automix, koji to sami rade sve apsolutno, tako da danas nije potrebno neko znanje da bi bio DJ. U ono vreme je to bila umetnost, zaista. I promeniti ploču, spakovati, stavljati, ja sam za 2 sekunde ono, spakovao ploču, uzao drugu i tako da. To je trebalo sve znati, brzo je to išlo sve, menjalo se. Kao munjevito je to trebalo. Pa, eto, kažem, ti demo snimci su nastali kao sasvim slučajno. Upoznao sam jednog dečka slučajno, koji je držao neki studio na Severnom bulevaru, zvao se Klasik, dečko se zvao Sveta, i mog kompozitora sam znao, poznavali smo se ono, površno samo, preko neki moj komšija je živeo, on danas živi u mojoj ulici, taj dečko, a on je nekada živeo pored njega, vrata do vrata, tamo na Medaković naselju, i jednostavno on kaže, on se bavi nešto muzikom, mogu biti napraviti neke pesme, da vidimo kako šta to, i onda se ja i on tu dogovorimo, i eto, nastalo je tih 7 demo snimaka. Bile su neke, eto da kažem, bila je nikad čuvana pesma prvog albuma Oči boje duge, u nekoj demo verziji. Bila je, ono, kažu mi da voliš me isto, demo verzija, bila je nekad pesma Dance. Kad ti kažem ne, bilo je nešto, ne znam, još neke 2-3, imao sam 7 demo snimaka. Ja sam počeo malo to da promovišem onako. To je zanimljiva priča. Da, to je zanimljiva kako si postao, priča. Kako si postao prvi na top listi? Da. Pa jeste, dobro. Ja sam prvo napravio neku, da kažem, kao malu promociju. Na 35 stepeni smo po Adici Ganali išli po plaži i delili ljudima kao pozivnice. Morali smo to da oštampamo. U ono vreme su štampanje bilo koje stvari, to bilo jako skupo, ali nije bilo mnogo štamparija u gradu i to, pa smo i preko nekog prijatelja našli neke kombinacije da nam to bude jeftinije i tako dalje. Pa smo oštampali, ne znam, ono, 10.000 pozivnica i tako dalje i poslali smo to. U stvari smo podelili ljudima na plaži. Svi su gledali začuđeno, ono, ko je šta, kako. Ja sam delio, nisam ja zvezda, sad moram se krijem, niko ne zna ko sam ja. I to veče u Srpskoj kruni, to je bio neki lokal nadi, pitali smo to gazdu, napravimo tu promociju, da otpevamo par tih demo pesama, on je to zvolio čovjek, naravno. I bila je puna bašta. Pa pazi, od 10.000 ljudi, bar 500 će ti doći sigurno. To je to. I to je prošlo lepo, onako, dobili smo neki aplauščić, onako, solidan. Meni je to bio prvi neki aplauz u životu i jako drag. I onda kasnije, pitaš me ovo za demoviziju. Pa da, ja sam došao nekako do Studije B, opet preko neke veze. Emisiju je vodila mlada, tadašnja voditeljka Ivonija Fali. To je bila NTV Studio B u to vreme, to je bilo 92. godina. I ja sam pozvala me da dođem u goste. U stvari, prvo smo mi poslali pesmu koja je bila Rhythm is Dancer kao snap
instrumental, ali ne njihov instrumental, nego smo mi malo doradili to. Zlaja cvirao neki klavir, kompozitor, i tu je nešto preko toga je bilo onako, da kažemo, kao dodaje neke sekvencere, neke zvuke tu, da ne bude baš to isto tako. A neki tekst smo napisali, ta pesma je obrađena na trećem albumu mom, Kad reči nisu potrebne, zove se Zašto ja part 2. A taj demo snimak se zove Zašto ja, to je moja prva pesma. Ljudi mogu da vide to, kucaju Dr. Iggy Zašto ja demo, ima neka mačka koja vrti ovako šapicom magnetofonsku traku, i to je bilo jako zanimljivo. I on meni, ja ušao u studiju, on kaže, repuj, šta da radim? Kaže, repuj, pa nemam pojma šta je to. Pa kaže, ispričaj to što ti htjela da ispričaš, idi kući, to je to. I ja ispričao onako, ajko, kako je zvučalo, nešto malo u ritmu, dobro, ritma imam, pošto sam, imam apsolutan sluh, završio sam nižu muzičku školu za klavir, muzički sam obrazovan, tako da je meni malčice lakše bilo nego nekom ko nema veze i dodira s tim stvarima. Pratio sam ritmično, onako sve nije to izgledalo toliko loše, i poslali smo tu pesmu i spot. Spot smo snimili u diskoteci Best na Kalemegdanu, košto je tad u 50 maraka, i snimio ga je čuveni sadašnji sa prve, voditelj Maša Lekić. On je bio mlad tada. To mu je možda prvi spot koji je radio. Ja sam upoznao njegove roditelje, mi smo se družili tada u to vreme, i ja sam dao možda najviše 25-30 maraka, ovo ostalo su skupili ovi ostali. Jel 50 maraka, verujte, u ono vreme je bila mnogo velika para. Da, pa sećam se ja... 10 maraka izađeš u grad, nisi mogao potrošiš. Pa da. Mi veruješ? Znači, pa... 50 maraka nije bilo malo. To je bilo kod danas, otprilike 500 evra. Ja se sećam iz tog perioda, izvin što te prekidam, Ćale mi da 3 dinara i ja i moj najbolji drugar idemo na Slavi, na Slaviju, brate, one crvene trafike. Se sećaš toga? Sećam se. I tamo su bile dve pljeskavice i Coca-Cola, 3 dinara. Tako da je to bilo. Tako da je ovo bilo lovo. I onda smo snimali te spot i odnali na Studiju B i preko nekih veza gurnuli tamo. Sve bili rockeri na toj listi. I oni kao, Dr. Iggy, ko je taj, šta, kako? I ja sad, pošto znam, oni to neće puštati ako niko ne glasa za to. Oni će to za nedlju dana skinu s liste i više, čao, doviđenja. I ja nateram sve moje drugare, drugarice, familiju, svi koji se znao da pišu pisma za mene, i dam im adresu i kažem, morate pošaljati svako bar po 5 koverata. Znaš, daću vam ja i pare, sve što treba, samo da, mada to tad nije bilo skupo. Tad napišeš živjela pošta ili volim poštu, oni besplatno pošalju. To nije problem. Tako je bilo nekad. I vidim ja prvi na listi 10-15 nedelja, šta je on? I oni mora, kad dođe 50 pisama, za ostalo niko ne glasa. I oni, na kraju su molili me zovu da gostam tamo. I ja dođem kod Ivone i ona mene pita nešto. Ja se zbunio, izbezumio sam se tad. Ja sam uplašio televizija, pa nastup u životu, to je normalno, prirodno. Znaš, nisam znao ništa da pričam, izlupetao se tamo nešto. Ali dobro, i tako je krenulo. Čovječe, koja je to promocija? Reci. Da, da. U današnje vreme, danas... Pa kada... to je sve marketing, neka vrsta marketinga, ali mnogo teži način. Ne, ali hoću da sad zamisli da nas gleda neko koji ima 19-20 godina, koji možda ne zna ni šta su pisma. Mislim, lupam, zna, ali hoću reći, zamisli sad njegovu konstelaciju mozgu gde on na Instagramu lajkuje i to... Ja čuvam ta demo pisma, su mi dali oni to posle sa Studiju B. Taj je neki hovrat, imam negde kući zabačeno, nadam se da ću ga naći jednog dana da vidim gde, šta su pisali. Tu su se javljale neke devojčice posle koje su stvarno bile zaljubljene u mene i koje su htjele da me vide, me upoznaju, da smo uvijek sa mnom, ne znam, to je bilo davno. Ja sam izgledao, tad klinec sam bio, šta sam imao, 22 godine i 21 godinu, imao sam frizuru, ja sam jako kovrđav. To ljudi ne znaju. Ja i ove male šiške koje su santimetar moram da ih feniram da bi bile ravne koliko toliko. To je čudno. Moja mama inače bila kovrđava i jednostavno imao sam kosu ko princ Valijent, onako dovde ovako pa stepenost onako i malo dužu. Bio sam tako sladak kao klinac, šta znam. I tako je to bilo u to vreme. I onda odem na primjer kod tetke u Sremsku Mitrovicu. I ja, tetka mi pita, gde ćeš recimo na par dana kao u gosti? A ja odem ciljano, razumeš, da bi našao tamo radio lokalni, odem u Radio M, recimo, tadašnji čuveni, i sada još uvijek radi, u Mitrovici, i to je 80 km, ko ne zna, u Vojvodini, tu severno od Beograda, i ja pitam tamo da puste pesmu. On kaže, ko si ti? Pa ja sam taj, bit ću zvezda jednog dana, pustite, molim vas, sada. I onda su, moljako sam tako da puštaju, neko je hteo, neko nije, ali dobro, odem u drugi grad, recimo, kod tatine familije, pa onda opet tamo malo, pa sve pomalo i eto, mic po mic. Došli smo do, da je već Beograd i okolina znala ko je Dr. Iggy. Eto, onda sam počeo da pevam te demo snimke kad smo snimili ostale. Imao sam čak i svoju plesnu grupu, dve igračice neke, plavušice, ne znam, sad imena, ne mogu se setim, nek se ne ljute, ali stvarno je davno bilo. I imali smo neki nastup u klubu Tačka, to je sadašnji dom omladine, koji je prošao jako zapaženo. Bilo je tu 500-600 ljudi, mi smo dobili ubedljivo najveći aplauz od svih tih. Tu je bio i sadašnji Beat Street, recimo, moje kolege iz 90-ih.
Tako da, eto, to je neki početak. I 93. godine odlazim u januar, u decembru na Kopaonik, da radim kao instruktor skijanja celu sezonu. Da, da, da. Radio sam u Mašincu, to je dom Beogradskih srednjih škola. Znam, išao sam tamo, ja sam išao u Drapšin i išao tamo. Dolazi je Drapšin kod mene, tako je. I ovaj, ja sam praktično svake nedelje imao novu devojku, zato što tako je bilo. A bilo ih je više koje stele vode sa mnom nego ja kad izaberem najbolju. Kad si mlad, samo je bitno da je dobra riba, ništa, ni drugo nije bitno. I, ovaj, i tako smo se zezali do neke devete, desete nedelje, dok nisam upoznao jednu. Posle toga više nisam imao devojke do kraja, zato što sam ušao u neku ozbiljniju vezu s njom i tako dalje. I bili smo jednu godinu dana posle zajedno, ali ovaj, ja sam im, vodio sam ih u tu diskoteku, Gencijan, sećam se nekada je bila na Kopu i, ovaj, i tamo smo, znao sam ovog DJ-a i tamo smo puštali taj moj demo snimak, nikad oni su ludovali. Ja imam kući na nekim VHS kasetama te ovaj video, te snimke, to gludilo. Da viš ti šta je to bilo? Kad se pusti ta pesma, pa to je haos. A ono, čuje se šum sa magnetske trake, šušti, onako, tad nije bio koji Dolby, koji filteri, to nije postalo tad ništa. Nego, tako je bilo, jednostavno i eto. I ime je polako postajalo sve jače i jače. Ali postepeno, jako. Ja sam jako teško postao zvezda. Da, da. Znaš, mučio se ja mnogo, to nije kao danas, ono, snimiš pesmu i odmah, mani jok. To je mnogo, mnogo teško išlo kod mene. A reci mi, zašto doktor? Pa, ja sam snimio neki spot i trebalo da se potpiše. Aha. Taj prvi, taj, zašto ja, na Kalemegdanu. I ovaj, tu su neki moji ortaci džuskali nešto tu kao. I ovaj, oni su me pitali da li će biti kao kapetan Igi, ovako Igi. Ja sam da će biti Igi, ja sam Igor, niko mi nije nikad u školi zvao Igi. Zvali su me po prezimenu, tako da ja sam uvijek želeo. I nagovorio sam ih, evo, ceo sve da me zovu tako. Pa dobro, mislim. Da. A ovaj, eto, doktor kao doktor za dance muziku, pošto sam gledao te noći slušao sam Doktor Albana i gledao sam onaj film Variola Vera, prvi put u životu. Da, i pošto sam bio mlad, uplašio sam se jako svega toga. Evo, i sad živimo u vreme virusa, ovaj, nečeg sličnog. Tako da, ovaj, eto, pod utjecajem tog filma i Doktor Albana ostade to. Doktor Igi, simpatično, prepoznatljivo i danas svi znaju me po tome. Pa da. Pa mislim, i taj film je jeziv, bog me. Jeste. Kako je izgledao sad taj proces, snimio si te demo snimke i sad faktički, ne faktički, nego 95. prolazi, znači eto koliko, 2,5-3 godine, ti snimaš prvi album. Kako je u to vreme izgledalo, ajde malo nam približi i snimanje tih demo snimaka, ajde da to malo približimo, a i samo snimanje albuma, mislim, kako je izgledao ceo taj proces, kako su izgledale tada te miksete, cijeli ti studij. Pa to je izgledalo onako smešno, baš što smo mi uvek kaskali kao Srbija za Evropom i za svetom što se tiče muzičkih studija. Ako hoćeš, mislim da uporedimo, za mene je jedina prava zvezda i nikad prevaziđena Michael Jackson, pokojni, zato što niko neće dostići njegov nivo nikada, zato što takva euforija više ne postoji ni za kim. A ja sam osjetio malo deo te euforije, dobro, u manjem obimu, naravno, kod nas mi smo manje zemlje i tako dalje. Ovo, poslušaj original disk Michael Jacksona i poslušaj original disk, na primjer, Mariah Carey. Ili Whitney Houston. To je vrhunska produkcija i to su studiji od po, ko zna koliko miliona. Ključ u tome je, mikrofon dobar je svaki, mislim više manje, tu nije nešto skup mikrofon, tu je fora u mikseru, odnosno SSL-u, taj Solid State Logic ovaj 100 košta po ne znam, milion i po dva ovaj dolara, evra, ne znam koliko. Tako da, Željko Mitrović ima, vlasnik Pink televizije, imao tu staru, ovaj, kupio je taj SSL 100, odnosno mikser koji je, on je kao cela soba, dugačak je po 6-7 metara. Ovaj, ima, ja mislim, ne znam, da li 128 kanala, ne znam koliko ima, ovaj, ali po svakom kanalu ima gomila podešavanja nekog i ona ima vrhunski te izlazi zvuk. To se sve radi ručno, naravno, to se ne radi ništa fabrički, to je industrijski to. Ovaj, ja mislim da je Madonna snimila prvi onaj svoj album na tom mikseru. A on je ga kupio polovan, pa je imao studio Pink, je nekada imao taj mikser. Mislim da je kasnije taj mikser završio kod Cece Ražnatović u studiju njenom. Koliko znam, ispričao, nisam siguran. Tako da, ovaj, jako je bitna oprema. Ja sam se uvek čudio kako to da moje pesme zvuče ovako, a da strani snimci, recimo ovih Nemaca, Densera, recimo zvuče kao cela soba. Imaju širinu onako, a moj nema tu širinu, moj je dosta uzak ovako. Uvek se pitu zbog čega je to tako, to je zbog te opreme i zbog tih miksera i zbog ko zna čega, sve što učestvuju u miksu, odnosno ti neki moduli razni i tako dalje. Mi smo te demo snimke radili nekom taskamu malom, sećam se ovako na stolu, bilo nešto, ma ne znam, kao dva pedlja ovako možda, 30-40 centimetara,
stavi se kaseta pa snimi tu, pa ono, tu ne možeš da izoluješ taj šum, to šušti, to mikrofoni loši. Znaš, kad nemaš, hoćeš se baviš skupim poslom, a nemaš para. To nikad nije moglo. I ona izreka koliko para, toliko muzike, uvijek, to je, sto, ma ne da je sto, to je 1000% tako. I ovaj, to je bilo skromno, tako koliko smo mogli, ali i bili smo entuzijasti i volili smo ovaj, da radimo to. I ja i moj kompozitor, i jednostavno sve ove moje pesme su nastale iz neke prevelike moje ljubavi i njegove prema muzici, prema tim pesmama. Da, da. Ovaj, a reci mi kako izgledao te, na primjer, neki snimajući dan, sve to. Ti ste rekli to, pa ste mi, snimali kod njega u studiju, pa tako? Pa ne kod njega, nego mi iznajmimo studiju, na primjer neki na 2 sata. I za tih 2 sata što uriš, on dođe od 3 do 5, u 5 sati, aj marš napolje, šta si uradio, radio si. Nema da. Tu ni minut više, sljedeći neko ima termin ili ne znam šta, i tako je to bilo u to vrijeme. E kad sam snimao album Oči boje duge, tada je već druga priča bila. Pa da, znaš, ajde sad o tome. Tada je đuture bilo, snimanje albuma košta toliko. Imaš svo vreme ovog sveta, danju, noću, troši struju, radi, 24 sata nemoj izići iz studija, nikakav problem. Koliko se sećam, rekao si mi da si pozajmio pare. Jesam, pozajmio sam 10.000 maraka u ono vreme, to su bile ogromne pare. Da. I moj tata je rekao, sine, ne sviđa mi se to uopšte, nemoj da prodam ja kuću na Banovom Brdu, koju sam krvavim radom zaradio ja i tvoja majka, kaže da vraćamo tvoje dugove. Ja znam da je to bio rizik sada kad vratim malo film, ali ja sam bio toliko ubeđen da će to krenuti i verovao sam u to 300% i jednostavno neko sam imao osjećaj, ne znam, nešto me, da li mi je Bog rekao, šapnuo u snu, ne znam šta, nastavi to, radi i to je to. I ja sam to gurao do kraja, jako tu bilo problema i teško je bilo naći sponzora koji je htio da pare. Taj čovjek je pokojan, nažalost, ovaj, taj moj prijatelj koji mi je pozajmio pare, u stvari on mi nije pozajmio pare, on je dao tu, uložio kao u posao i htio je da zarađujemo ja i on zajedno. Ali on nije najbolje razumeo kako to sve funkcioniš. Međutim, kad sam mu ja to objasnio lepo, on je bio kulturan čovjek, fin, intelektualac, ovaj, imao je neku firmu i ovaj, jednostavno je shvatio i rekao je dobro, u redu, Igi, vrati mi samo novac koji se, da ne tražim ti jednu marku preko. Pričam u nemačkim markama, tada je bilo tako vreme. 94. 5. godine. Međutim, ja sam mu posle 3 mjeseca vratio 12.000 i rekao, u redu je, to je to. I on se oduševio. On nije mogao da veruje da sam ja počeo tako da zarađujem i da je to krenulo. Pa to je krenulo tako eksplozivno. Mene sa prvim albumom, bukvalno odmah mega hit, ono, Oči boje duge, udarilo u glavu. To je drugi singl koji je lansiran s tog albuma. Prvi je bio Nikad, Eurodance Mix, tako da, ja ne znam, i dan danas kad pevam te pesme, ja se naježim zbog cele te priče, setim se nekad i njega i njegove porodice, supruge, dece, i mi smo bili prijatelji, družili smo se tada i eto, da. Ja sam pare vratio, tako da ja ne dugujem nikom ništa. Meni da. Ljudi duguju mnogo, ja nikom ništa. A roditelji? Oni su poverovali tek kad su krenuli nastupi. Da, roditelji nisu baš bili za to da se ja bavim ovim poslom i nisam imao njihovu podršku. Iskreno, da ti kažem, pogotovo mama, ona je bila onako dosta skeptična po tom pitanju i to, ali evo reću ti nešto, ovaj, tate bio moj, ovaj, pokojni moj otac Bane je bio ovaj profesor fizičkog u hemijskoj školi na Banovom Brdu, tu je probao ceo svoj radni vek i volao je tu školu mnogo, svaki put kad je škola organizovala ono neku proslavu, Sveti Sava, on je bio zadužen za prasiće, za piće, za ono. Znači, bio je gurman, volao da jede, pije, volao muziku, žene. Takav je bio čovjek, mislim. Ja sam sušta suprotnost od njega. Ovo, i kažem, bilo mu je drago kad je 95. 6. kad sam, ja sam kao dete probao mnogo vremena u toj hemijskoj školi. Međutim, ja sam iz osnovne škole idem i onda svratim tu, pa me on vodi onda kuće, mi da ručak i tako dalje i onda se vrati u školu ili zavisi koja smena smo bili, da li pre ili popodne. A 95. 6. godine on je bio već, da kažemo, nije bio pred penzijom, ali još je bio, da kažemo, ono, stariji već profesor. I ja znam kad dođem u školu, nastava se prekida. Momentalno. Cela škola dolazi da me vidi i me pipne, ali tad nije bilo mobilnih telefona, nije imao ko da slika šta to, jedino ko je neko ono fotoaparat, ali to je retko kad ko nosi one idiote male, takozvane i to. I ovaj, tako da sam ja izbjegavao da dolazim tu da ne bi nastao haos u školi. Da, pričat ćemo o tome. Jeste, a mama je, kasnije kažem, ostala sekretarica. Ovaj, kad je jedne nove godine iz Švajcarske sam došao i donosam 30.000 valjda maraka. To je zanimljiva priča, zato što opet vezana za skijanje. Jeste. Ja sam pevao u Austriji taj vikend, ali to je bilo 95.6. Tek izašao album Oči boje duge, on izašao u martu i trebalo je 5-6 mjeseci da se to zaleti, da krene. Ja sam molio ljude, mislim, televizija Pink je izašla u susret, stvarno je puštala moje spotove bez para, bez ičeg. Njima je to i trebalo u tom momentu. Jel, znaš šta, mi imamo obostrani interes i oni da puštaju najpopularnijeg pevača u to vreme i ja da
da budem na najgledanijoj televiziji, tako da bukvalno zezali su me, ono, otvoriš veće šolje, ono, doktor Rigi, kao, znaš, svuda sam izlazio, ono, i, ali, takva su vremena bila prosto i, eto, ovaj, zvali su me za Novu godinu da pevam sa pokojnim pevačem Ninom, mojim kolegom, ovaj, mnogo mi je žao što ga nema danas, jer on je bio strašan pevač, a tako je bio dobar čovjek, prost, jedan, onako, ovaj, bosanac, da prosto ja nemam reći. Mislim, mene je toliko voleo i mi smo pevali zajedno Novu godinu, ali u inostranstvu nikad nisi mogao ti je pevaš sam, kao dancer. Uzna se uvek band, neki narodnjaci i to je to. I sad ti, ako si popularan, zvaćete, ako nisi, neće. Moje kolege nisu baš sve išle često preko. Ja imam najviše nastupa u inostranstvu, ubedljivo, od svih njih iz 90-ih. I otišao sam tamo u Austriju, pevali smo nešto krajem, možda 28. 29. mislim da je bio decembra, i onda smo uvatili neki voz iz tog iz Salzburga za Cirih. I on, kad smo došli tamo, ja sam video neki crveni tepih ispred voza, znači toliko su oni mene jedva čekali za tu Novu godinu, to je bilo ludilo, karte su bile rasprodate mesecima unapred, bilo ne da oko 1000 i nešto ljudi, to je bivša neka garaža, pa preurađena u restoran, na spratu onako, za kola. To je bilo fenomenalno. I taj deo Ciriha se inače zove Rimlanga, diskoteka se zvala Grodonija, držao je neki naš jugonostavničar, neki Sima Palović iz Igala i ovaj Crnogorac. I tu je bilo ludilo. Ja sam tu pevao, tražili su mi da pevam pet blokova, da se vraćam na binu, oči boj dugi sam pevao možda 5, 6, 7 puta za noć. Ma to je haos bio, slikao, cela diskoteka se slikala sa mnom. To je, tad je već, ono, već su se pojavili ti neki mali fotoaparati, ti moderni i to, imali su tad već, mobilni telefoni ne još, ali polako su počinjali oni, 96-7. I ja sam došao kući, u stvari ne, on je mene zamolio da ostane, pošto sam imao vizu na mesec dana, da ostanem još dva vikenda tamo da radim. Jedan sam radio sa Viki Miljković, jedan sam radio sa Zlatom Petrovićem. I a između toga, on kaže, ja ti plaćam skijanje u Engelbergu, to je jedan sjajan centar. Engelberg je poznat po skakaonici, po nordijskom skijanju, onim stazama za trčanje, ali više po skakaonici nego po, ali ima i fenomenalno, ima Gletscher Titlis, recimo 3200 metara vuče gondola, ima jedno 100 i nešto kilometara staza, onako sjajan centar. Ja sam se naskio i imao sam smeštaj tamo u nekoj kući gde su radile neke naše dve iz Paraćina, iz Jagodine, ne znam, neke, ja sam je zove Jagodinka, Simonović. da. Ovo, i tako, i tu, eto, bio sam praktično 20 dana odsutan na kući. Kad sam došao kući, ja sam donao više od 30.000 marka. Ma nema, mislim, fenomenalna roditelji, priča. Roditelji kad su videli, oni su shvatili da show business nije zezanje. Od tad sam imao, od tog dana, pazi, moji roditelji nisu bili materialisti da oni sad kao zbog para i to. Ne, mislim, moji roditelji su bili skromni ljudi i to. Nego, prosto, shvatili su da taj show business je ozbiljan posao i da tu može jako lepo se zaradi, se živi od toga i onda su, onda, shvatili su to kao biznis, jednom reču. I onda sam imao maksimalnu podršku, mama je zapisivala stalno, bila mi kao sekretarica. Viš, ovo, to mi je još zanimljivija priča. Da, zato što, kad neko zove, recimo ja bio sam odsutan, pa kasnije da se javim i tako dalje. Ne samo to, baš sam to teo da kažem. Znači, tada, mislim, jesi ti imao mobilni telefon, ali pričat ćeš i o tome, ali hoću reći, tada ti sad odeš iz kuće, ne može tebe da dobije svako, nego te zove na fiksni. I onda na fiksni pa se javi. Pa ti biraš kome hoćeš se javiš, ne javiš svakom, da. Pa nije, ali hoću kažem, tada nije ni bilo da ti vidiš ko te zove. Ne, nije bilo, ali ta priča, da ne zaboravim da kažem odmah, jedan od prva tri mobilna telefona u Srbiji sam imao ja, Sloba Milošević i Zdravko Čolić. Da. Košto je tad mnogo, je košto oko 10.000 maraka, meni, ja to nisam kupio sam, to mi je moj izdavač kuće, Centar Scena, platila, ali meni to nije trebalo tada, koga ja da zovem, kući, mamu na fiksni, šta i ne znam, sa mobilnog i to, pošto mi međusobno nisam poznao tada ni Zdravka ni Slobu, kasnije sam ih upoznao u životu, ali da. Eto. Dobro, ajde sad da se vratimo na ovaj album Oči boje duge, iz tvoje priče, i ovako znam da su skoro 90% tvojih pesama neka autorska priča. Autobiografska priča, da. Reci mi, kako je nastala pesma Oči boje duge? Pa nastala je slučajno. Ja, moj kompozitor je video u trolejbusu jednu devojku, svidala mu se i počeo zviždući tu melodiju, došao kući, rekao, mami, ćuti, mora bude tišina kući da snimi na kastofon to. I tako, ali ja sam je kasnije posvetio jednoj drugoj devojci, ali to je tek kad sam otpevao, ali to sad o tom potom. Da, pa dobro. Zna ona ko je to. To je najbitnije. Da. To je najbitnije. Reci mi, 96. ali tako ide drugi album. Tako je, kao pre. Da. Kao pre. I on je bio pun hitova, on je bio 8 pesama, 8 hitova, bukvalno. On te u suštini lansirao u neku, da kažemo, diaspiru. Ozbiljniju priču, da. Jest. I mnogo, mnogo velike pare sam zaradio s tim albumom. Ja sam tad zarađivio od 30 do 50.000 maraka mesečno. To su ozbiljne pare, jako ozbiljne pare bile tad. Nego sam ja bio budala, ja sam bio klinac,
teo sam da imam jahtu i gliser i tri automobila i vodio 20 ljudi na skijanja na mora, plaćao tamo i Kurti i Murti, izvini što... Ne, ovo je ovako, slobodno, ovo je otvorena priča totalno. Znam, ja ne volim da psujem, ali kažem, eto, i jednostavno ti ljudi nema danas nigde, mislim, niko, ni s kim od njih, možda s retkim, možda jednim sam u kontaktu, ovo ostalo je sve, nije vredno toga, ja sam shvatio to, ali dobro, kad si mlad, kad ne znaš, misliš da će ti biti neko prijatelj cijel život, oni su samo to koristili u stvari. Ali nije meni problem, nisam ja osiromašio, niti sam danas siromašan zbog toga, tako da nije problem. Pa dobro, mislim, znaš kako, živio si u tom vremenu. Yes, ali evo reću ti nešto, ja 96. vozim gliser od 340 konja, Mercruiser V8, 7,5 metara, to je jahta već, to već nije gliser, imao je kabinu i to. Išao je, ja ne znam, išao 60-70 na sat na vodi, to je za vodu izuzetno velika brzina. Same su uskakale u čamac. A, iz vode? Da, ne iz vode, nego gde god stanem piće, ono, ja, doktor Rigi, kao, možemo na vožnju, možemo. Samo što ja sam bio fin, ja sam kulturno lepo vaspitan čovjek, ja to nisam mnogo koristio. U to vreme, ali su ovi moji drugari obila, to i moj brat, maksimalno. Ja bi... da se ne lažu. Ove, yes. Šalim se, a recim... Ali su imali čas da i doktor Rigi vozi malo po Herceg-Novskom tamo zalivu i to, tako. Pa dobro, kakvi su bili nastupi tamo je? Nešto se sećam priče da su ti ono, da si bio tamo neki 15 dana, a pošto voliš fudbal, malo su ti izgorela stopala, ali tako biš? Jeste, to je priča, da, to možete ispričati ta što je posvećena pesma Oči boje duge. Tu je bila, ne znam, bila neka utakmica na plaži Kamenovo, to je ono pored Rafailovića, tamo Bečić i Rafailović, pa ono kad kreneš tamo ka Pržnom u Crnoj Gori i kao bila je tu neka ekipa čuvari plaže, kao znaš, i kao ajde da igrate protiv Vigija i ne znam, pošto sam bio velika zvezda tada 96. i njegovih par drugara tu što su bili s njim na moru. Igrao je taj moj veliki Ica, taj neki drugar i još jedan je igrao tu. I igrali smo 3-3 na mali golić. I pošto sam ja tad igrao mali fudbal, već ozbiljno sam bio fizički spremniji od njih. Mi ih tu razvalimo. Međutim, meni od vrelog pe... Vidimo, oni igraju u belim čarapama. Rekao, što igraju u belim, onim sportskim čarapama? Bilo mi čudno to. I kažem, šta sad je bos, pesak, normalno što. Međutim, eto zašto. Ja ostade bez peta. Znači, santimetar peta se ovako odvojio, skroz, pošto tu nema organa ispod, nego tu su samo više slojeva kože. I mene ovaj drugar uzme ovako samo i odnese me u pličak i baci me ovako u pličak. A ono, slana ona voda, ono peče, sačmo, ja ne znam, to takav bole, nisam ostio u životu. I ta devojka je tad bila sa mnom, mi smo se seli ponovo posle eto nekog vremena i smuvali se tu, ona je brinula meni tih 20-ak dana na moru i ja sam je dovezao posle kući za Beograd i kažem, da nije bilo nje, ne znam, teško bi ja izdržao tu. Te nastupe, prvih par nastupa sam pevao na Barskoj stolici, nisam mogao stojim. Mislim, nezgodno je, to je, znaš, teška je to poveda. Pogotovo ta vrsta muzike koja te jednostavno tera na ples. Tera da igraš. Ja nikad ne stojim, ko drvo na bini, to nikad nisam radio, zato što ne mogu, jednostavno, meni ovo, kao da me uključiš u struju, to je prosto tako. Da. Znaš, eto, to je anegdota lepa jedna i toga se sećam vrlo često i rado imam neke fotografije, slike, baš kad smo igrali taj fudbal. Ali Crna Gora je u tom periodu bila ono za vas uz nastupe u te diskoteke ili su i tada bile ono, ko sada Budva da bude ono ovakva? Pa jeste. Recimo u Sutomoru se sećam, nije bilo čamca ono koje navljaju večeras, doktor Rigi peva tu i tu, to Oči boje duge, to cepalo po ceo dan. Ja sećam u Sutomoru, imao sam jedan nastup dogovoren uveče u 8 sati i mene zove negde oko 5 popodne, neki gazda drugi. On kaže, znaš, pevaš kod ovoga, jer bi došao ti posle tog nastupa, pošto nije dugačko, to će trajati sat vremena, da dođeš kod mene, pa od 10 da pevaš kod mene. Platit ću ti više nego on. Kažem, ok, ali moram da otpevam prvo kod njega, pa kod tebe. Da, nema problema. Znači, ja sam mogao zarađen 5, nastupa sam mogao raditi za večer. To je bašta prepuna, nije moglo se uđe, svi gledaju ko je taj doktor Rigi, ko je čudo deteta, ne znam, tako su me zvali u to vreme. To je bilo ludilo. Ja ne mogu da opišem ljudima kakva je euforija to bila. Pa ja znam ispod moje kuće na Banom Brdu, pa to je 50 devojaka stajalo, čekalo da se slika, svi sa fotoaparatima, sa sveškama i olovkama hemijskim za autograme, pa su mi slali pisma, saznali su oni gde adresa brzo, pa sam dobio gomile pisama, što na centru scenu, što na moju kuću adresu, srcima, sa ponudama za udaju, za ono, ma to je... Sa sreća, baš... pa su napravili dva izlaza, to je dva ulaza i dva sa izlaza. Sa sreća da sam imao kapiju, da, i na donjem dvorištu, i za donje strane kuće u dvorištu, pa sam izlazio tu da bežu, da pobegnem, da me ne vide, pa to je bilo strašno.
Reci mi, u to vreme kako je funkcionisao ovaj, sad ta priča, ajde, poslovna, menadžer, kako si ih menjao, kakav si imao odnos sa njima, kako je to izgledalo u to vreme? Da li si imao jednog menadžera ili on imao, ili si ih imao ne, više? Da? Ne, ja u to vreme nisam imao menadžera, nego jednostavno menadžeri su se pojavljivali, ono, sad si ti, na primjer, najpopularniji. I sad ja sam kao nazovi menadžer, zovem ti i kažem, ja sad poznajem tamo dvojicu gazda u nekom selu ili ne znam gde, i kao, možda uradimo tu. Ja se čujem s njim i kažem, dovoljši doktor Rigija, koja je cena, cena je ta i ta. Ja uzmem, na primjer, 100 maraka za to ili 50, koliko već, i to je to. Tako je to funkcionisalo. Ove, nije to nikada, ja nisam imao nekog menadžera duži ni godina. Evo, zadnjih 5-6 godina je moj kum, ove, Milan Banđur, odnosno suprug moje pevačice Tanje današnje. Ove, mi smo i kumovi, porodični prijatelji, to su mi praktično, eto, ljudi kao da su moja porodica, ali ja nema, meni su preminuli otac i majka i brat, ja se nikad nisam ženio, tako da, eto. Da. Ove, danas imam ozbiljnog menadžera i ja sam ga naučio svemu što zna. Zato što sam spojio sva ta moja iskustva u jednog čoveka. Na početku je bilo teško da mu je objasnim kako šta je. Znaš, ima raznih budala koji zovu. Ti ne znaš da li je neko ozbiljan, da li je neozbiljan, da li šta hoće od tebe. A on je moja bukvalno desna ruka i čovek s kojim se, ono, eto, malte ne čujem svaki dan, tako da. Da, da. Ono mnogo, što... izvini, mnogo mi znači u životu. Da, da. Ovo, jasno. Ono što je meni bilo zanimljivo u tom periodu, ja sam možda eto, tih te 96. 7. Imao koliko, 10, 11, 12 godina, ali se sjećam dobro da ono što je meni ostalo upamćeno, da odlazim sa majkom da kupujem patike i ja pokazujem na Air Max, ona kaže, a ne, ne, te patike nećemo da kupimo, zato što se plašilo da će da mi ih skinu. Onda druga stvar koju se sjećam, da mi je bilo ono, palim TV i sad ne znam koji je izvođača, ima one tregerice koje vise onako kao farmerke, ali kao sa tregerima koje ti okačiš dole i ne navučiš, široke. I opet isto i to je bila zabrana da imam. Kako je tebi izgledalo, mislim, ti si morao i zbog scene, a generalno, kako je tebi izgledala ta cela, ajde kažemo, oblačenje? Meni je to bilo divno. Ja trenerku nisam nosio uvučenu u farmerke nikada. Možda par puta izvezanje nekog, ali volao sam to široko zato što lepše široka farmerka, na primjer, lepše pada, nogavica lepše pada na patike nego uskava. Mislim, to je činjenica. Ali dobro, tad je bio ono, znalo se, 509 Levis, da, ono i Replay i Diesel. To, Diesel se još nije pojavio kao brend. Levis je imao, odnosno Replay imao te. Sećaš se onim trouglom gore iznad? Da. Belim, znaš, to su bile te široke, ja sam imao nekoliko pari to, tih farmerki, ali kažem, to je jednostavno, takva su vremena bila. Ja i dan danas mnogo volim nosim Air Max, ali danas ne vidim nešto lepog tog Air Maxa. Ima onaj od 25.000 skupi, to, mada mi se nije nešto neće preterano. Ja moram ti kažem, tih godina, 89, 90, 91, 2, 3, toliko je bilo lepih tih modela, to je bilo ono Air Max Cat, dvojka, trojka, četvorka, petica, znaš, toliko je bilo, pored toga, ja sam volao onaj model Pegasus, recimo, ako se sećaš. To je, ja ne znam šta je Nike, zašto oni danas ne naprave tako neke serije. Danas više, ja kad uđem u prodavnicu patika, ne mogu da nađem sve patike koje mi sviđaju. Ne sviđaju mi se ni jedne. Retko ima lepih tih, stvarno. Evo i ove koje imam sad na sebi, jedva sam našao. Tako da to je prosto... Ne znam, ali mislim da je... To je bio neki dress code tadašnjeg vremena. Da, nekako mi to delovalo, znaš, kao bile su 80-te gde je sve bilo šareno i onda smo samo prešli ovamo isto šareno, ali... Malo drugačije. Pa jeste, meni roditelji isto nisu htjeli kupe Zato sam je bio Air Max tada. I šuškava trenerka. Da, kupovali su mi Nike, recimo nisu, nego hteli su Camel, Adidas, neke druge marke, da mi neko ne bi skinuo, da ne bi me maltretirali u školi. Ja sam ja bio najmanji u odeljenju, sam bio jako mali tad, Ali dobro, to moramo prođemo, to je škola života i ja sam bio u vojsci 89-90 u Staroj Jugi, u Skoplju i nikad se nisu bunili moji roditelji što sam otišao tamo, jer kaže, to ti je sine škola života i smatram da svako ko nije bio godinu dana van kuće ne može da postane ni pravi čovek, ni ovo ono. Sećaš se, ja sećam, ti si mlad u stvari, u ono vreme moje, ako se nisi, ne može se oženiš ako ne služi vojsku. Tako je bilo. Kao da si tunjav, da ti nešto fali, da si bolestan, da ti ne razumeš. Tako je, mislim, to je bez veze, naravno. Ali tako je bilo nekad. Tako da, eto, to je... Pa da, dobro, mislim... Moj život je enciklopedija, ja sam prošao mnogo toga i imam dosta godina, jako delujem ako mlađe, ali... Pa ne deluješ, kada smo vršnjaci. Pa hvala mi, hvala lepo. Dobro,
Ono što je meni bilo fascinantno u to vreme, to je pojava tih grupa plesačkih koji se nalaze iza izvođača i jednostavno mislim da do tada je ono, bile su Lokice iza Zdravka Čolića i tako dalje, ali u tom trenutku... To je bilo još davno pre mene. Pa da, ali da, hoću reći, u tom trenutku je ta neka ekspanzija tih plesača. Kako se tvoja grupa u celoj toj priči pronašla? Ste, mislim, vi ste imali sigurno... Pa na početku od demo grupa imao sam te dve devojke koje su igrale tu. Vremeno menjali smo ih tako, moraš, mislim, s devojkama jako teško raditi, to je ono, ljubomoran dečko, tata, ne znam, one ne daje im da ide tu, ko zna šta, misle roditelji da je to nešto, ja, kod mene sve to bilo maksimalno korektno i pošteno, ali opet ne znaju ljudi, ne veruju. I ako pogledaš bilo koje spotove stranih Eurodance grupa i danas, i pogotovo koncerte, to je nezamislivo bez igračica, već, naravno. Ali mi smo se odlučili, ja i Tanja, da radimo bez toga i teško je bilo to kontrolisati, često puta dođe jedna, druga ne dođe, mislim, nemaš, radili smo sa igračicama samo sa velikim, na velikim koncertima, ali to je neophodno. Tu se zna, spremite koreografiju za par pesama, koliko košta, toliko i to je to. Tako je najbolje. Znači, posle ide 98. 2000 i 2002. izlaze, znači na svake dve godine tebi izlaze novi albumi. Kako je u svim tim godinama, sad sam ja naveo jedan duži vremenski period, ali kako si video u tom periodu, 98. do 2002. Da kažemo tu tranziciju dance muzike ili kako, zato što mi nekako, izvini sad što samo da ti još, da to još pitam, nekako mi deluje da u tom periodu već određen broj tvojih kolega počinje da malo koketira sa folkom. Pa 98. godine ja sam izbacio treći album, Kada reči nisu potrebne. Već te godine Zdravko Čolić izbacio onaj album Okano. I cela ta estrada se okrenula u ritmu nekog etna. Ja to ne bi nazvao etno, nego to su klasični narodnjaci. Znači, samo smo se vratili ono što je bilo pre nas. Mi smo ušli, to je kao da neka vojska uđe u neku teritoriju, zauzme koje jedno vreme, drži to kao, to je kratko nešto, i se samo ovih drugi isteraju, vrate se samo na staro i to je to. Eto, ja to gledam tako. I više to već nije bilo to i jednostavno taj smisao nekog dance-a se izgubio tih godina. Od 2000. godine moglo još malo se pevuši, nešto se radi, ali da se snimaju neke nove pesme i to ok, ali nisu imali toliku prođu jer mediji više nisu hteli da nas niti puštaju, niti reklamiraju. Evo, ako te zanima ko je uništio dance muziku, ja ću ti kažem, Grand produkcija. Jer oni su morali da izbacuju te Grandove zvezde, kao što su izbacivali svake godine po 8 ili 10 komada, ne znam koliko, a među njima naravno ima mnogo mojih fanova i to, da ti ne nabrem, nekoliko njih nisu oni tema ovog razgovora, ali jednostavno ja sam godinama sumnio da je to tako, kad su mi ljudi pričali, međutim kad sam, dokaz mi je dao moj drug koji ima Desomanijak radio u Republici Srpskoj, koji pušta, to je internet radio koji pušta 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, samo dance 90-ih. Pričat ćemo kasnije o tome. I on mi je rekao da su mu 7 puta Grandovi hakeri, potpis Grand hakeri, obarali sajt. Tako da meni je tu bilo sve jasno. Da. Eto. Ne misliš da je to malo lako? I oni su plaćali novinarima da pljuju nas, da pričaju loše o nama, da govore koje kakve izmišljotine, priče, budalaštine na televiziji i na radiostanicama i da nam zatvore gostovanja, da nam zatvore puteve, sve jednostavno, da nam naplaćuju emitovanja. Sve to Grand uradi. Mm-hmm. Mislim, oni mogu se ljute koliko hoće. Ja ću to njima kažem u lice. Jer ja znam Sašu Popovića i Brenu lično, naravno. Ali, mislim, uvek je bilo tako i to je to. Da. A reci mi, u tom periodu istom, što se tiče sveta, Evrope, kako je tu tekla ta tranzicija dance muzike? Pa ta tranzicija dance je kao što je tekla u kod nas, tako je tekla otprilike uporedo i u svetu. Možda, znaš, ti ne moraš da si drogiran, pijan, da bi slušao dance muziku. A da bi slušao house muziku, mora si drogiran. Jer ako si normalan, ne možeš slušati house. Bar onaj... Dobro. Progresiv okay. Ili šta već, na šta mislim i tako da. Sweet house, da, ali ovo drugo ne. Ali ja, recimo, nikad nisam koristio drogu u životu, ja nisam pušio nikad, čak ja sam sportista, čovjek, zdrav sam, pravi to. I jednostavno, to je meni bilo nepojmljivo. Za moju muziku, da bi slušao, moraš samo da si lepo raspoložen i ništa više. Čak i ako nisi, raspoložit ćete te pesme. A dobro, to je, mislim, moram da kažem da dosta ljudi cele te 90-te, o njima ima veoma loše mišljenje,
Ovaj, sad što se tiče muzike, takođe su ljudi imali... Izvinite što te prekidam, nas su mediji praktično uništili. Ne mislim sad samo na to, mislim na jednom ceo segment. U svetu je taj dance pravac trajao jako kratko. Da. Ja kažem ti, ne mislim samo na muziku, mislim na jedan kompletan period. U tom periodu smo imali dva rata, diktatora, tako dalje. Mislim da je današnji fazon u svetu mnogo prijemčiviji, bar mom uhu uhu većina slušalaca, nego što je bilo ono pre 10 godina, onaj haos. Truli. Ovo danas mi je meni okej. Okay. Ja danas imam dosta pesama, recimo novi koji volim da slušam i tako dalje. Šta voliš da slušaš? Pa omiljeni mi je onaj Kanadjani Weekend. Znaš, ono, recimo In Your Eyes, to mi je super pesma. Ali evo, ja sam uvijek pričao da je muzika kao i moda, da se uvijek vraća. I sve ide u krug. Evo, ta pesma meni liči na nekadašnji Bee Gees, ono 80-ih, ono onako malo, ja ne kažem sad, gej pevanje i tako dalje. Da, kapiram što mi kažeš. To je to. Tako da sve ide u krug i meni je to super, meni se to sviđa. Ja sam odrastao na Modern Talkingu, na tom fazonu. Meni Modern Talking, jako su bili gejevi, da kažem, ono, meni je to neprevaziđeno, to je sjajno, zvučalo, zaista. I Modern Talking danas, kad pustiš neki remix sa samo jačim kikom, ono, u kolima i to da. Znaš kako to zvuči, sjajno. A reci mi, sad ajde da malo ono se vratimo opet u to vreme kada je stvarno svih vas koji ste učestvovali na toj dance sceni bilo ogromna popularnost. Pričao si malo i o tim devojkama i tako dalje, koliko je tu u stvari bilo prostora za neku ozbiljnu vezu za... Pa teško je bilo meni uvek, zato što ja sam, eto, mislim ono, uvek sam mislio da je neka devojka sa mnom zbog popularnosti, zbog slave, zbog, hajde kažemo, i zbog para, mislim. Ali nije to bilo onda. Ja sam jednu devojku eto upoznao, ne bih govorio ime koje je, naravno, ali prepoznaće se, ona je iz Pančeva i bila i eto, mi smo, ona je mlada, ja sam je upoznao, ona imala 17 godina. Kad sam je upoznali, ja sam već imao 25, znači to je bilo 95. 18 je možda imala, hajde kažemo, nebitno. Ali i ušli smo u tu neku vezicu kao onako klinci, bukvalno. I ispostavilo se da to trajalo jedno vreme, pa smo nešto raskinuli, pa smo se posle to na moru ponovo, 97. Vada, ponovo smo bili nekoliko meseci zajedno i tako dalje. I ja to pamtim, eto, meni je to super, mislim, eto, neka lepa stvar je da sam ja i dan danas u kontaktu s njom. To je zaista sjajno, ona ne živi ovde, ona živi u Njujorku u Americi, ali trenutno je ovde, tako da treba da se vidimo, eto, posle 23 godine i jako se radujem tom susretu. Da, možda bude nešto, možda si i oženiš na kraju. Vidjet ćemo, ali možda kažem... Možda sam ti ja, Talija je. Da. Ali obično sam ja, Talija drugi. Ali kažem, eto, nije tu bilo nešto mnogo, imao sam ja, naravno, devojaka i pored nje, ali ja sam uvijek gledao da imam neku normalnu pravu devojku i da je nevaram, da jednostavno budem s njom i to je to. Mene nije zanimalo. Ja danas, pa dobro, danas je to možda teže, ali nije neizvodljivo. Ja sam mogao pre par godina rekao, okrenem 10 telefona da mi 10 dođe kući od momentalno, istog sekunda. Ili ima takvi devojka koji bi došao odmah. I mogu da radim šta hoću s njima. Ali meni to nikad nije bilo zanimljivo. Ja nisam taj tip uopšte da pravim neke bahanalije, orgije i to. Ono, to nikad nisam ni volao, ni želeo. Ni želim samo neki miran, normalan život. I opet kažem, ne po svaku cenu. Sa nekom tom određenom ili neodređenom. Ali generalno... Takav sam čovjek, to je neko vaspitanje, stare juge, one, i takvi su mi bili roditelji, taj brak je opstao, eto, tolike godine njihovi, ja sam se ugledao na to i ja kad vidim danas da se neko razvio i ovo, ono, meni je to tužno, žalosno, užasno i tako dalje, masa mojih drugova ne može da vidi očima svoje žene. Pa ja kažem, koja je svrha onda venčanja i ljubavi i dece i porodice i svega, mislim, to je meni van pameti. Da, to je danas je drugo vreme, mislim. Ali zašto je neko u takvom braku? Ja bi istog sekunda, ako nije isto kao prvog dana, ja bi izašao iz te veze momentalno. Da, pa dobro, mislim. Ja sam takav čovjek, ja ne mogu tako da živim. I ja neću sutra živim sa ženom koju ću svađati, u kojoj će biti problema, koja će, znaš, ono, da neko mi naruši taj moj mir koji sam teškom mukom stekao. Da. Ono što sam teo sada da te pitam, bili su... 2010. i 2017. Neki, da kažemo, koncerti koji su obeležili, da kažemo, tu muziku i povratak te muzike. I svi smo mislili, evo ih, vraćaju se na veliku scenu i to su stvarno bili veoma posećeni koncerti. Jedan je bio u areni, drugi bio na Tašu. Yes. I tek tada videlo kolika je ta
ta forma i te muzike, kako da kažem... Koliko narod i dalje voli to? Pa, mislim, da. Više mislim, da, voli je, ali ima tu neku sentimentalnu notu te ta muzika. Kako ti vidiš taj fenomen 90-ih u toj muzici i šta je to što ljude i danas eto, tebe zovu na nastupe, da dođeš na svadbe? Sad je to korona, pa ne možeš da ideš, ali generalno imaš pozdrav. Ne znam, teško će biti posle ove korone sve to. Šta će biti, vidjet ćemo, nema pojma. Mislim da ćemo se teško mi vratiti na onaj nivo, ne samo ja, nego bilo ko od nas. Treba će vremena da se vratimo na taj nivo. Pitanje, ja mislim da se nećemo vratiti ošte, će to biti 30% slabije sigurno svima. Ali lepo si rekao, ta dance muzika jeste fenomen. To je apsolutno reč o fenomenu koji, eto, ja sam kao doktor Rigi sam fenomen. Mislim, to je to. I prosto, ja se nisam rodio da bi bio pevač da bi tako, i da bi se bavio muzikom i tako dalje. To se desilo prosto u životu. Možda je bilo suđeno, možda je meni suđeno da nemam porodicu, da živim sam do kraja života, da jednostavno rođen sam za... Poslat sam ovde na ovu planetu jednostavno samo da bi zabavljio ljude, bi bio zvezda, da bi, eto, mislim, imaš i takih ljudi, to je tako. Ja to verujem da to nešto i Bog tako valjda kaže i uradi, radi i šta već. Ali, eto, 2010. godine je bio taj koncert u Areni, zajednički bilo je 35 izvođača, od toga ja sam bio prva zvezda tog koncerta, naravno. Bilo je troje izvođača iz Hrvatske. I mi smo se menjali svaka dva sata, tri, sam izlazio 4-5 puta peo po jednu pesmu, to je jako naporno bilo, trajalo je do 4-5 ujutru, to je bila na velika žurka. Nisam bio zadovoljan zvučenjem, baš na oči boje duge je bila neka mikrofonija, to. Ali ne možeš ti da namestiš mikrofon za 35 ljudi, to je teško jako, mislim, moglo je, ali jednostavno to tako se desilo. Tu sam bio jako nezadovoljan. Nisu me nešto ni ispoštovali po pitanju plaćanja tog nastupa. Neću da govorim loše o tim ljudima ništa, ali nismo se dogovorili lepo. Mislim, obećali su mi jedno, bilo je to što je obećano, plaćeno, ali drugim ljudima su davali više od mene, a bio je dogovor da meni daju najviše. Tako da, eto, to mi je krivo. Taj jedan menadžer, moj komšija sa Banog Brda, je preminuo od korone u aprilu mesecu, prošle godine. Jako mi je žao zbog toga, imao je 39 godina. Tako da ne bih pričao loše o tome, ali eto, nosi neki gorak ukus ustima sa tog koncerta. Posle su organizovali isto tako u manjem broju ljudi. U Vrničkoj banji mene čak nisu ni zvali. Tako da ti to dovoljno govori da su oni mene gotivili, nisu. Naravno da nisu, nego su bili mi skupo da meni plaćaju, pa su plaćali jeftinije, ove su pozvali tamo i to i tamo. Ne znam kako to ispalo, nisam ispratio to. U Vrničkoj banji bio taj koncert, eto, bez mene. Ali te godine, 2017. je bilo na Tašu, ili 2018. U 3. juna i taj koncert nije bio previše posvećen, ali je korektno bilo već okej. I tu smo pevali nas 5-6, samo izvođača, svako je peo po 4-5 pesama i to je bilo lepo. To je baš ispoštovano fino, onako i ja sam bio tu zadovoljan i lepa je noć bila topla. Ja sam pre toga imao neku svadbu u Kruševcu, pa sam morao vozimo brzo. Menadžer moj me vozio da bi stigli uveče Nataša, imali smo dupli nastup i tako. To pamtim i pamtit ću uvek eto, te neke zajedničke nastupe, mada ja nisam oduševljen tim zajedničkim nastupima, ja više volim pevam sam. Da, da. Mislim, doktor Rigi, ja i Tanja, i to je to. Da. Sad kad si pomenuo Tanju, kroz sve ove godine dosta se pevačica provlačila, mislim, ne mogu kažem provlačila, ajde, ružan izraz, ali prolazilo je kroz svoju grupu. Yes. Kako je izgledao i ko je birao te izvođače, ko je pronalazio vokale? Aha. Ja, Tanja ima troje dece, Tanja ima tri sina. Dok je rađala, tu decu bila trudna, nije mogla da radi sa mnom, naravno, ja sam morao da se snađem sa nekim drugim devojkama, neke su bile ok, neke nisu, većina nisu. Pravio sam neke audicije, bilo je muzičkih ovaca, ja ih tako zovem, dođe, ja odsviram nešto na klaviru, ona tri tona više ili niže, ne može pogodi ton i tako dalje, znači hoće peva sa mnom, mislim, ja to nisam, naravno, lepo sam se zabavljao na tim... Tako zvani kastinzima, da. Ali dobro, bilo je i finih devojka i ono, ne znam, možda sam izabrao neke koje nije trebalo, ali moraš, kad imaš pevačicu, moraš gledaš malo izgled i to i ne možeš da gledaš samo. Međutim, meni je jako bitno pevanje. Meni je to najbitnije bilo u celoj karijeri, manje, izgled pevačice je bio u drugom planu. Zato što ja nikad nisam imao neke pretenzije na njih, nikad nisam niti bio ni s jednom, niti sam uopšte ulazio, pokušavao da imam vezu, niti bilo šta s nekom, jer čim pomešaš posao i ljubav, to onda, znaš, to onda postaje nešto drugačije. Onda ti više nisi glavni tu i tako dalje i, znaš, ona postaje glavna, tako da to nije dobro. I to nikad nisam radio, tako da
ne znam, pamtim neke, ne pamtim, nije ih bilo puno, ali su uglavnom ono, neke pevala sa mnom, pevali sama, recimo s nekim bendom, kao pa kad ima vremena ide sa mnom, kad nema, ja kažem, vidi, ako je zakazan nastup, ne možeš, ne mogu da idem. Tako da sam morao nekad imam i dve čak u rezervi, ali nije to to, mislim, vratilo sam se Tanji, zašto je Tanja je korektna i uvijek je tu kad treba i ona me stalno gura, daj da snimimo nešto novo, daj da nešto uradimo ovo ono, ja nisam baš za to, ali... Pa dobro, vi ste 2016. Ne, snimili. Ne, nikad se ne zna, vidi, ja ću ti otkriti jednu ekskluzivnu informaciju, Radio S, Beogradski je pokrenuo pre godinu, dve, neki projekat ovaj, da prepevava neko ko nije pevao pesme, na primjer, hteli bi da prepevi Oči boje duge, ali da tu ne bude niko... Da ne budemo ja i Tanja, nego da neko drugi to peva. Međutim, onda su shvatili da niko bolje ne može to da odrpuje od mene, da moram ja to da budem, ali bi pevala, na primjer, ne znam, bila je neka priča da će možda pevati Jelena Rozga iz Hrvatske, međutim, odustali su te ideje, sad zbog korone su odložili to sad za proleće ove godine, tako da, eto, nadam se da će to biti snimljeno i ja ću učestvati aktivno u tome. Mislim, nadam se da hoću ili neću, ne znam, vidjet ćemo, ali ako to bude uopšte pitanje, sve... ja bih nešto snimio slično nekom, pa da kažemo, deep house-u. Ali sweet deep house, znači veseli deep house, ovim dubokim basom i tako dalje. I napravio bi to da stvarno zvuči malo drugačije onako, ali da ima tu temu Oči boje duge, jer to je legendarna pesma i to, sa njom nema igranja. To mora se uraditi jako ozbiljno i dobro. Da, reci mi, vi ste snimili 2016. Pesmu, single izgubljene godine. Godine, da. Yes. I ima i spot i to sve mogu da pogledaju na tvom YouTube kanalu. Tako je i ta pesma je jako fina ovako i lepa, baš dobra pesma. Međutim, nisam se ja potrudio nešto mnogo da to izreklamiram. Trebalo je mnogo novca, odbili su nas na mnogo radio stanica, nisu hteli da puštaju pesme, tražili su novac i tako dalje. Meni je zaista ispod časti da platim bilo kome. Ja smatram sebe da sam neka legenda ovde i da je to stvarno bez veze. I tako da, eto, nisu ko je htio da pusti, pustio je ko nije i tako dalje, oni puštaju i dalje. Oči boje duge, okej, nije problem. Nisam snimio tu pesmu da bi zaradio pare, nego sam mislio da, eto, samo povratim to. Trebalo mi je dve godine, verujem, da vratim taj novac koji sam uložio u tu pesmu, tako da snimanje ničeg novog se apsolutno trenutno ne isplati ovde. Da, pa dobro, mislim, bio je taj koncert 2010. Malo je tu, da kažemo, stekla se atmosfera. Generalno, mislim da su i neki tvoje kolege iz tog perioda isto tako snimile neke stvari u tom periodu, mada su oni više koketirali sa nekim novim... Drugim pravcima. Pa da, nekim novim ovim trepom. Izvini što prekidam, ja ne samo što se tiče snimanja novih pesama, Doktor Igi svake godine ima 20, 25 nastupa, možda i 30, neke godine bude 15, 10, zavisi. To su uglavnom korporacijske žurke, pevali smo ovde za Air Srbiju, za ne znam, neke velike firme, tako dalje, roaming i tako dalje. Znači, to je jednostavno, zovu nas svuda. Gostujemo često na svadbama, na venčanjima. Naravno, ne pevamo mi cijelu svadbu, nego mi dođemo kao specijalni gosti. Obično to bude uveče, gde posle torte. Obično budemo iznenađenje. A to iznenađenje uvek uspe. Tako što ne iskače me iz torte, nego sakriju me tamo negde. I onda reću ukratko kako to izgleda. Tanja izađe i krene da peva kao pre. Kao pre je pesma, balada, ljubomorna, još sam na svaki pogled tvoj. Pošto nju ne znam mnogo ljudi, nju znaju samo fanovi pravi naši, ali retko je da na svadbi baš se potrefi neki fan i to bude, ali retko. I onda nikom nije jasno, znaju pesmu, čuju, ali kao ne znaju šta, a moj rep počinje tek na minut i po, možda jače malo. I ja se sakrijem tamo iza neke zavese, tako dalje, izletim par sekundi pre repa mog. Mene kad vide, onda krenu da vrište svi, onda je to ludilo nastaje. Ja sam ključ te priče. Na kraju kreva, ja sam Doktor Igi. Tako da onda nastaje haos. I onda skaču oko mene, pevaju ludilo, pevali smo skoro na nekom venčanju u Požarevcu i tu neki šofer što me vozio u Francusku na skijenje, vozač autobusa, ja sam te vozio, sećaš u Francusku, ja, mi ćemo taj, Igi, brate, ljubi me to, čekaj, bre, pusti me, oteo me mikrofon tamo, pijan, znaš, ja nisam mogao da odradim ženi toj što me platila. Naše svadbe je. da. Dobro, Igi, evo, polako, već smo na kraju, pomenuo si skijenje, nažalost, sad je sezona kada ne može da se putuje i meni i tebi je krivo, jer ne možemo da skijamo nešto što najviše volimo. Celu Francusku si prošao skoro. Jel ima neko skijalište? Ima, 2, 3, 4 možda, gde nisam bio. Ovo što Skibus ima u ponudi, ali ima mnogo, Francuska ima preko 350 ski centara. Ovo što valja, ima možda još 10 koji valjaju. Ja mislim da ću u mojoj ski karijeri uspeti sve to dobiđem.
ovaj, kasnije prelazim na Italiju. To je to. Da, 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 i malo u Austriju i tako, to je bliže, idemo bliže, što budem stariji da mi bude lakši put. Pa ja, ovo do Francuske treba se klackaš 20 nešto. Ali mi jako krivo, ja volim skijanje, ja na more, uopšte i ne idem, to, mislim, ok, mogu ja da budem na plaži i na sunce, volim ja i toplo i more i sve, ali nije mi to omiljeno, mislim, najviše volim skijanje. Da, da, da. Ništa, Igi, hvala ti puno. Kako se zove, nadam se da smo našim gledaocima približili jedan kažemo period kad smo bili mladi i oni kad su bili mladi. Ništa ljudi, hvala vam puno što ste nas gledali. Nemojte da zaboravite, lupite dugmence subscribe. Takođe možete da nas podržite na Patreonu mesečnim pretplatama. Samo ono što želim da vam napomenem, naš ovaj nezavisni sadržaj zavisi isključivo od vas, a jedan mali podatak, više od 80% vas koji gleda naš sadržaj ne klikne subscribe. A nama to mnogo znači, a vama to ništa, vas to ništa ne košta. Veliki pozdrav, vidimo se sledeće nedelje.